Mi znamo da je ceo svet zadnje dve godine u jednoj specifičnoj situaciji koja je vezana za pandemiju COVID-19, pa se svi mi i škole prilagođavamo takvoj jednoj situaciji. Što se tiče škola u Srbiji, pa i naše škole, mogu da istaknem da se država i naše Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja svojski potrudilo zajedno sa kriznim štabom i sa lokalnim samoupravama da učenici što više borave u školskim klupama, da što manje bude online nastave. Mogu da kažem da su učenici našeg grada i naše škole bukvalno skoro 100% boravili ove školske godine u školskim klupama i nadam se da će se tako i nastaviti i da će sve ovo proći, da jednostavno normalno radimo i živimo. Najuspešniji učenici uvek dobijaju prvo satisfakciju sami za sebe, jer svako kad nešto radi, prvo radi iz najbolje te unutrašnje motivacije i ti učenici su i najuspešniji. Što se tiče naše škole, mi smo uvek imali uspešne učenike, s obzirom na broj učenika, kada se to prevede u procente, ne zaostajemo za školama, već jednostavno imamo niz uspešnih učenika koji se kasnije dokažu i u srednjim školama. Naši učenici su vrlo često i đaci generacije srednjih škola, tako da to stvarno neskromno moram da istaknem. Ove školske godine će biti ovom prilikom nagrađeni učenici za dva temata. Mi smo se svojski uključili u jednu temu, a to je bezbednost učenika uopšte i bezbednost učenika na internetu, što je bila ideja i inicijativa je potekla od strane ministarstva. I tom prilikom smo imali niz aktivnosti, a jedan je bio i temat, odnosno likovni radovi na temu drugarstvo. Oni će dobiti nagrade danas i u izdvojenim našim odeljenjima u vidu knjiga i u matičnoj školi, a što se tiče dana škole, prigodno smo organizovali na primeren način ovoj situaciji. Imali smo isto likovne i literarne radove na temu života i rada Dušana Radovića. Danas će primiti nagrade u vidu knjiga po tri najuspešnija učenika u mlađim, tri u starijim razredima i po tri za likovne radove, i tri, odnosno ukupno 12 učenika će primiti nagrade u vidu knjiga. Takođe, potrudili smo se da ovaj dan ne bude uobičajen dan, uz neko posluženje u vreme pauze primereno za nastavnike i za učenike. Tako da, eto, mogu da kažem, potrudili smo se da nam današnji dan liči na poseban dan i da je ovo dan kada je rođendan naše škole, 57. rođendan. Uključili su se i naši polaznici obrazovanja odraslih, sva tri ciklusa. Oni će praviti jedan pano sa mislima, mudrim mislima našeg velikog pesnika Dušana Radovića, čije ime nosi naša škola. Tako da će i oni dobiti nagrade i od škole i svi zaposleni takođe. A moram da se ovom prilikom zahvalim svim prijateljima škole, prvenstveno gradu Pirotu, Ministarstvu prosvete, školskoj upravi Niš, svim institucijama i prijateljima škole. Ovom prilikom smo dobili od Tigrade gumene čizme za sve učenike koji pohađaju nastavu u našem izdvojenom odeljenju u selu Temska, u Gradašnici, i dobit će po dva polaznika iz ciklusa obrazovanja odraslih koji su bili najredovniji u pohađanju nastave.